zlo ima moć istinske veličine. Snagom i organizacijom zla obeležava se naša doma. Svaki put kad radite neku ulogu, ta uloga vam pruža priliku da saznate nešto novo, da saznate nešto novo o ljudskoj prirodi, o tom liku koji igrate, pa na taj način i o sebi. I uvek, ja barem kao glumac se trudim da razumem te likove koje igram. Ivan Katić je, mislim, celo to delo Vreme zla i uopšte ta saga o Katićima, kao što ste rekli, po mom mišljenju dobro napisana i onako je duboka, slojevita, govori mnogo stvari i može da nas nauči mnogo lekcija, pa tako i taj lik koji ja igram je dosta zanimljiv, kompleksan, intrigantan, slojevit jedan čovek koji je svašta prošao u životu i proživeo taj svoj vek u nekom vremenu koje, evo, kao što i sam naslov kaže, jeste vreme zla, u kome je bilo jako teško snaći se, naći svoju sreću, svoj put kroz život i nekako ostvariti se kao čoveka. Njemu to, čini mi se, na neki način nije uspelo. I kao jedan pametan, obrazovan čovek, hrabar u nekom smislu, slab za neke druge stvari, sve to meni bila prilika da se ja uporedim u odnosu na njega, da vidim gde smo slični. Šta ste primijetili? Primetio sam da neke stvari koje nisu lake, kao što je on, na primer, u tom vremenu gde su se ljudi delili na komuniste ili na ljude koji su protiv komunista, na razne druge neke ideologije, on je nekako ostao svoj i ostao je dosledan svojim verovanjima, svojim emocijama, svojim stavovima i razmišljanjima, opet ga je to mnogo toga koštalo. I eto, to je bilo nešto što je meni onako ostalo u glavi, kako čovek da nađe pravi balans između toga da ostane svoj, da zadrži neka svoja uverenja, svoja moralna načela, sistem vrednosti, a da opet ne plati svojim životom, glavom, srećom, zdravljem i tako dalje. Čini se da je u današnjem svijetu sve manje likova poput Ivana. Moguće, da, da. Danas, čini mi se, ne postoji ništa što je vrednije od nas samih, od ljudskog života. I čovek je spreman da izda sve, da proda šta god treba zarad nekog svog komfora, nekih sitnih koristi, zadovoljstava i tako dalje. Tada, čini mi se, ipak bilo vreme gde su ljudi bili spremni da za ideju žrtvuju svoj život. E sad, šta je tu pametnije, šta je bolje, ja zaista ne znam. S jedne strane, kada gledam, zaista ne postoji ništa vrednije nego što je ljudski život i to bi trebalo da bude važnije od svega. Opet, s druge strane, ako ne postoje vrednosti koje su iznad nas samih, onda se sve to oko nas na neki način, da kažem, u napređenu verziju tih unutrašnjih problema, porodičnih odnosa, komplikovanih i kako su se oni borili sa tim. Mislim, jako, jako lepa prilika što sam imao da radim tako nešto. Eto, možda da shvatite neki odnos oca i sina. Tako je, da. Pa, mislim, kada se tako nešto iz generacije u generaciju ponavlja, čini mi se da se kod nas, nevezano za Katiće, mnoge stvari ponavljaju, da mi kao društvo dosta ponavljamo svoje greške, da slabo učimo na svom iskustvu, da dozvoljavamo sebi da se vrtimo u nekim krugovima i gubimo vreme, umesto da se razvijamo i da napredujemo. Meni je to lično bila nekakva lekcija za moj život, za moj odnos sa svojim bližnjima, sa porodicom, sa ocem, sa majkom, da zapravo naučim da cenim vreme koje imamo zajedno, jer naravno niko od nas nema neograničeno vreme na ovom svetu i onda te neke razmirice, razlike, nešto što prouzrokuje sukob je u suštini nebitno kada čovjek pogleda ceo život i kako on brzo prolazi. Tako je. Govorili smo sad o tim nekim istorijskim, da kažem, ulogama, ali tumačite i savremenike. Šta vam negdje više leži, šta vam više prija, koga je teže donijeti, koji je interesantniji za izgraditi, koji lik? Da, teško je reći, u suštini sve zavisi od scenarija. Da li je scenarij dobro napisan, da li je priča dobra, da li su likovi i odnosi dobri i zanimljivi, to je bitno. A da li je priča savremena ili epoha, to je onako u drugom planu. Tako da bih rekao da je scenarij taj koji odlučuje kako će nešto biti. A šta vam je negdje sad, evo u ovom momentu dok vas ja pitam, šta vam prvo pada na pamet, koje je to filmsko ostvarenje ili pozorišno koje je negdje vama najdraže? Pa ima ih nekoliko. Nezahvalno je pitanje. Jeste, ima ih nekoliko. Evo, na primjer, baš predstavu koju igramo ovde u Crnoj Gori u Agoni, meni je lično jako draga i značajna bila negde za moj glumački razvitak. Postoji još
par nekih predstava, komedija koje jako volim, Pazi šta želiš je jedna od njih, koju igramo u teatru na Brdu u Beogradu. A što se tiče snimanja i uloga TV-u i filmu, ima ih, da, dosta na neki način, i Ivan Katić, i Vukašin Katić, i ne znam, Života iz Kralja Petra. Sigurno sam zaboravio nešto što mi je jako bilo bitno. Naprimjer, u seriji Porodica, tu sam isto igrao jedan jako zanimljiv lik koji je meni isto lično bio onako zanimljiv za rad. Tako da ima toga. Na sreću, nisu ti slučajevi usamljeni. Da. Snima se i dobre stvari. Tako je. Igrali ste, usudit ću se da kažem, i sa velikim glumcima. Neki danas nisu među nama, ali šta ste vi naučili od njih? Od svakoga po nešto, na primjer. Od Vlaste sam naučio o tome kako čovjek može da traje, kakav pristup treba da ima životu da bi trajao i radovao se i u 90. i nekoj godini što dolazi igra predstavu. Od, na primjer, Mrguda Radovanovića sam naučio dosta o glumi, o prirodnosti na sceni, o načinu kako se govori. Od Glogovca sam naučio dosta o tome kako dati se maksimalno u svakoj predstavi. Od svakoga čovjeka uči po nešto. To je jako zahtjevan, da kažemo, i proces koji traje. I negdje možda se tek kasnije shvati. Sigurno, čovjek se uči dok je živ, ali čini mi se da, kako sam malo stariji i zreliji, da onda uspevam brže da shvatim šta treba da naučim. Da nekako sam svjesniji sebe i života i ljudi oko sebe i onda mi je lakše da tako ulovim neke lepe stvari koje život pruža. Da se malo dotaknemo i Vojne akademije, to je serija koja okuplja porodice, drži ih onako, drži pažnju i drži porodicu na okupu. Imali ste priliku da prođete taj vojni rok, da kažemo, tokom snimanja serije. Pa šta mislite, da li današnjim generacijama treba uvesti obavezan vojni rok? Ja nisam za to. Generalno, oružanje, ratovanje i slične stvari su nešto što je meni onako suštinski strano. Ja uopšte nisam čovjek koji voli sukobe, navija za rat, podjele i bilo šta slično. Mislim da je to, razumem da je to neophodno za jednu državu i da to će biti uvek i bilo je kroz istoriju, ali prosto to nije nešto što je meni blisko. I mislim da bi u suštini buduće generacije trebalo da se razvijaju i edukuju u smislu razumevanja, tolerancije, širine nekih shvatanja, a ne, kažemo, straha od nepoznatog, od suseda, od drugog, nego da se svi nekako slažemo i prihvatamo. Znam da to zvuči onako malo nemoguće i bajkovito, ali eto to bi. Gdje vas uskoro gledamo, koji su to projekti na kojima radite? Trenutno se spremam za snimanje serije i filma koji će se zvati Heroji Halijarda, a nakon toga krećemo u treći deo sage o Katićima, to je Vreme smrti.